Prvo, hvala vam što ste došli na moj rođendan, zato što večeras, hvala, ugasite muziku, odlično, 11-15 godina moje karijere, ja sam počela i više nego sam ja spustila 15, zapravo je 17, ja sam počela sa svojih 14 godina da se bavim ovim poslom na Jasta televiziji, moj put od Ibarske magistrale i Lazarevca i Ljiga do Beograda i mesta broj 1 u srpskim medijima je zaista bio trnovit i, da kažem, uzbudljiv, ali zato vi imate šta da pišete. Prvo želim da vam se zahvalim što ste uvek bili uz mene, na tom mom putu ste mi najviše pomogli vi, što ste ispravno i revnosno izveštavali o meni, što ste negde kroz sve to upoznali moj karakter i što me poštujete kao što poštujem i ja vas, što vas nikad nisam zaboravila, što sam vam uvek omogućila pristup na svim mojim zabavama i ceremonijama i to treba da bude pokazatelj i lekcije svim javnim ličnostima da se ne prave ludi, one su javne ličnosti i dužne su da novinarima daju prvi sat vremena bilo koje svoje zabave ako već prave zabavu, ne da se ljute, a ne da se ljute kada prave zabavu i onda se ponašaju prema novinarima kao da su novinari svinje. Novinari nisu svinje i prema novinarima ja ne dozvoljavam da se bilo ko ponaša na negativan i bezobrazan način. Jer ste svima njima vi gradili karijeru, kao i meni. Prvo to da vam se zahvalim. Sada, punim 32 godine, srećna sam i ostvarena u svakom pogledu i kao majka, i kao žena, i kao supruga, i kao razvedena žena, i što se finansija tiče, i što se, da kažem, nekretnina tiče, i što se tiče mog posla, moj životni san se ostvario pre 1,5 godina kada sam prešla na Pink televiziju, kada sam se pridružila Pinkovom jatu, ružičastom jatu. To je bila moja želja života. Ja više što se tiče nekih ekskluzivnih želja nemam, osim da budem srećna, ali posle kada vam budem odgovarala na vaša pitanja, reći ću vam koja je moja rođendanska želja, naravno, neću to sada da otkrivam još. Sad, vi se verovatno pitate zašto ja držim masku ovu u rukama? Ovu masku od sada pa u buduće ću držati stalno na licu, zato što mislim da sam se bezrezervno u prošlosti davala i kada je trebalo i kad nije. I ovu masku od sada pa u buduće, od 32. godine mog života, skinuće samo oni koji vrede najviše. Oni koji su dovoljno skupi da shvate kolika je vrednost dobre žene, oni koji mogu da prodru do mog lica, odnosno oni kojima ja to budem dopustila da dođu do one prave srži, one prave Jovane Jeremić. Do tada ja ću ovu masku čvrsto držati na licu, nekada će ona biti vidljiva, nekada će biti nevidljiva. I ono što bih voljela da i vama poručim, kao ljudima koji su negde gradili moju karijeru sa mnom, jeste da će moje ponašanje u javnosti od ovog momenta, od ove večeri biti drugačije. U tom smislu da ja više o privatnom svom životu nikada neću govoriti u javnosti. Naravno, moj privatan život će biti zatvorena knjiga za sve. Možda će neki od vas uspeti da otvore 1 ili 2 strane, oni najuporniji i, da kažem, najsnalažljiviji, ali celu knjigu ću znati samo ja i niko više. To je prva stvar i, da kažem, neka vrsta mog zaokreta u odnosu prema medijima, što se ništa ne menja vezano za moj posao, vezano za sve ono što smo radili do sada kada se družimo, kada pravimo igrice i kada se jednostavno dogovaramo šta ćemo da radimo. Pričam isključivo o mom privatnom životu, o mojim ljubavima, o mojim emotivnim odnosima. Dakle, te priče će biti apsolutno zatvorene za javnost što se mojih izjava tiče. Ja se vama u posao sigurno neću mešati, niti planiram. Druga stvar, ja bih samo molila, Milice, si tu? Izvoli. Masku, samo molim te, čuvaj masku. Da. Sad vi verovatno vidite ove moje ovde bisere. Jel' tako? Ja sam u prošlosti bisere bacala pred svinje. Red bi bio da oni ostanu u prošlosti. Tamo gde im je i mesto. Ja od večeras te bisere koje sam bacala pred svinje ostavim i tamo u prošlosti i pred njima, a prelazim na dijamante. I rubine. Rubine i smaragde i dijamante. Zašto dijamante? Rubini i smaragde. Zato što sva 3 kamena, svaki ima svoje značenje, sva 3 kamena, pre svega dijamant, sija isto, bilo da je u blatu, bilo da je na vrhu. Dijamant i dijamant. Smaragd je smaragd i rubin je rubin. I oni biraju gazu kod kojih će da žive i kod kojih će da sijaju. Na meni oni sijaju savršeno. Moja poruka je potpuno jasna
i sad možete mi postaviti sva pitanja koje želite.